I večeras smo tu sa mojim dobrim drugarom, Bakom Prasitom. Radimo Kiss or Slap iz Splavova. Dobrodošli u novu epizodu. Kupite najjače majice na sajtu. Baka Prasit. Sad ću da kažem, puši ga, delfinalija.net. I idemo u video. Dobro večer, večeras smo tu sa mojom budućom djevojkom. Tamarom. I? Ćao, Bogdan. Pogledaj njega. Ti si u sandviču sad. Evo, radimo, znači, Kiss or Slap. Znači, biraš između mene i njega koga bi prije poljubila, a koga ošamarila. Može? Evo, iskreno, pogledaj prvo. Daj neki koment. Ja imam mnogo para. Šta ti imaš? Mnogo para. Jel te to impresionira? Ne, naravno. Pa, ja bih iskreno prepoljubila tebe, a njemu lupila šamar. Zato što, zašto? Zato što... Ne znam. Ti smeta što ima puno para, jel ti to nekako neprijatno? Ne, ti si bolji čovjek. Po čemu sam bolje? Po čemu? Ne, vidiš kako je on pijen. Ti ništa, tu ćutiš. Čutim, ali ja imam puno para. Pa ne zanima me. Bro, ja nemam ništa, bro. Tako, eto. Smije. Dobro. Okej, eto ga, to je to. Idemo dalje. Poljubila ono, ako je dobar čovjek, a? Ajde. Realno, to je dobro pitanje, Znači ja ne mogu da lažu. Djevojke ne znaju šta hoće. Sve lažu. Ne znaju šta hoće. Slušaj, znači radimo večeras Kiss or Slap. Ti biraš između mene i Bake. Ovako, izabrat ću tebe. Za šta? Za Kiss. Zato što, mogu da obrazložim. Zato što si mi dao da provozam tvoj trotinet u Knezu. Izvini. Ja sam dobar čovjek. Trotinet! Ja ću ti dati Električni. Nešto ima, ne seri. Ja ću ti dati Dobro, u usta smo se poljubili. Oooo, bro! Pusti me na nju, pusti me na nju. Bro, nemoj je. Druže, da nema kamere, Šta, jel misliš da bi se pokrenule s tobom da nema da kamere? bi se pokrenule, nego bi se skinule odmah. Šta priča? Dobro, moguće. Dobro večer, večeras smo tu sa... Jelenom. Your name? Lea. Ona je iz Francuske, tako da priča engleski malo ovo ono. So... Već si složio lig, ja ne verujem, okej. Which one of us would you kiss or slap? Kiss on the mouth. You have to kiss him in the mouth. And slap. Okay, but kiss him. Okay. Oh, no. Čekaj, wait. Ja imam devojku. Okej, ti? Tebe ću da poljubim. Čekaj, stani, nismo prošli detaljno kroz. Polako. Nije nego što izabere, aj poništit ćemo si ga poljubila. Znači ja vadim svoju tajnu kartu, biraš bilo gdje na svetu gdje hoćeš da ideš, ja te vodim. Ako mene poljubiš, da. Ima puno para. Ako mene, stvarno imam mnogo para. Stvarno? Da. Donc en gros, si je l'embrasse plus, il m'emmène où je veux dans le monde. U Parizu. Gdje hoćeš, znači... Pa ja tu živim, šta će mi? Ne, biraj, evo ti mapa, ti mote i izaberi. Čekaj, a nećeš valjda to da uradiš? Ne, čuti bre čuda, ajde. Australija, možeš. A da mene moraš da šamariš. Za pare! Se prodala, ja ne verujem. Bro, this house ain't loyal, bro. Večeras radimo Kiss or Slap, znači nekog od nas dvojice moraš da poljubiš, ali na blic, ono kratko, najlaganije, a ovog drugog da ošamariš. Ja moram da se opredelim. Da, znači jednog da ošamariš, a jednog da poljubiš. Evo ti hoćeš na blic, samo to da se osam. Ne, obraz. Iskreno morat ću njega da ošamarim zato što je on mnogo poznat. Znači... Čekaj, stani. Gotovo, vidimo se. Ma reći bre. Vjerno zaljubljen u tebe, ja ne mogu da je izdam. Stani. Znači ovako, čekaj, tajno oružje. Aha, vadiš tu kartu. Biraš gdje hoćeš da ideš na svetu, ja te vodim, ako mene poljubiš. Zanzibar. Biraj, evo ti izaberi na karti i ako mene poljubiš, ja te vodim. A ja sam već njega poljubila. Ne, možeš to poništiti. Da, može se poništiti, meni može da lupio šamar. Može. Brazilija, eto. Zanzibar, okej. Čekaj, Tebe moram da... ladno će se proda za pare, ja ne verujem. Prodala sam se, ljudi. Ladno se prodala za pare, ja ne verujem. Znači, dobio sam poljubac, sve je bilo Gucci i bata izvadio pare. Neću ja snimam više ovo. Jednog od nas dvojice morate da poljubite, jednog da ošamarite. A malo Ja te šamarim. A dobro, ali biraš između, znači lupam njega ćeš da poljubiš, mene ćeš da ošamariš, možeš da biraš. Ajde, kreni. Mene. Biraj. Joj. Ali ja ću te... Ali on ima puno para. To je, a i vodit ću te gdje hoćeš na svijetu, bukvalno. Dobro, vadi kartu, ja mislim da je vreme. Čekaj. Ja mislim da je vreme da izgleda. Stani. Znači biraš gdje hoćeš na svijetu gdje ideš, ja te vodim. U Dubaj. Izvoli, pa naravno da imam para, vrate. Kad su pare bile problem, Biraj, pa ajde, izaberi na karti. Nema veze. Izaberi. Ne, ja sam rekla Dubaj. A ne sad je na karti Dubaj. Okej. Znači, čekaj, birat ćeš njega zbog Dubaja? Ne.
Ako njega izabereš, on te vodi u Dubaj. Ja njemu morat plata, ne on meni. Može. Može i to. Nisam ja skupio pare. Brat Brana. On ima da ti ponudi Dubaj, ja imam samo da ti ponudim svoje A srce. dobro, ne mora ništa da mi ponudi, tebe ljubim u obraz, za tebe šamaram. Ajde. Dobro, može. 1, 2, neću jako, ne brini. 1, 2, 3. Nemoj da se pomjeriš. Možda. 1, 2, 3. Dobro, lepo. Ajde sad ti, može? Gotovo je, ona igra za mene. Moraš i ti, ne, moraš da biraš. If I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my words been my greatest weapon. I know I